Dobro jutro, Srbije. Nastavljamo naš jutarnji program. U Pirotu je od 10. do 13. aprila održano trodnevno prvenstvo Srbije u boksu za mlađe kategorije, na kome je bokserski klub Goša iz Smederevske Palanke proglašen za najbolji klub sa osvojenih 8 medalja, 5 zlatnih, 1 srebrna i 2 bronzane medalje. 2 zlatne su ovoga jutra sa nama. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro želimo Mateji i Radomiru. Radomir Jovanović, prvak Srbije u juniorskoj kategoriji. Mateja Petrovski, prvak Srbije u juniorskoj kategoriji takođe. Velimir Jeftić, predsednik kluba i gospodin Dimitrijević Nenad, trener. Dobro jutro i dobro nam došli. Dobro jutro. Dobro jutro. Kažete, veliki uspeh, evo i sama sam rekla, 5 zlatnih, 1 srebrna, 2 bronzane. Čekaj, ti ideš na bokserske meče? Ja sam posle naših prethodnih gostiju, da, išli sam u Pinki, gledali bokserske meče. I onda moja ćerka bila oduševljena što se i devojke biju. Pošto su i bile ženska kategorija. Takmiče! Jao, a rekli su mi i tada i opet sam rekla. Dakle, oni se nemaju utakmice, oni se ne biju, oni se takmiče i bore. Je li tako? Da. Je li sad ovo ispravno? Čestitam, momci, na pobedi. Hvala. Kad ste i počeli trenirati? Koliko sad imate godina? Sad imamo 14. 14. Kad ste počeli sa treniranjem? 70 godina. I? A koja kategorija? Do 57 kilograma. Aha, to ide po kilo. 48. Da. Po kategoriji, ono to ide. I ovo je, je li ovo prva u nizu medalja ili imate reći? Ja sam trostruki prvak. Meni je prvo. Ju, pa ja se izvinjam, moram malo preznije sa vama da pričam. Šta ćete da osvajate kad porastete, kad budete seniori? Pa do tada ima vreme. Treneru, predsednik kluba, vi ste možda adekvatni da vas pitamo, kakva je budućnost naših mladih nad? Kao da se vraća boks i to tradicionalno je centra, nekad su bili i Goša u Palanci, Svetozarevo, Kablovi, Valjevu, Loznici, to su bili centri onog boksa u onoj Jugoslaviji. Da, to je bilo neka dobro i lepo vreme, ako mogu da kažem, boks je bio u prvim kategorijama Sportskog saveza. Osvajao olimpijske medalje, svetska prvenstva, jedno svetsko prvenstvo je bilo i u Beogradu. Jeste 78. ja sam bio i učesnik svetskog prvenstva, ako se sećam. Ja mislim da se sećam, Hvalić. Bio sam, nažalost, izgubio sam u trećem kolu, ali nisam imao sreće u boksu. Isto potrebno imati sreće, kao u svim sportovima i u životu. A evo da se vratimo. Dolaskom Nenada Borovčanina, boks je počeo da ide napred, napred, napred i samo napred. Međutim, nažalost, mnogi to ne vide. Kao recimo, nisu imali opštinari iz naše opštine Smederevska Palanka ni malo sluha. Oni su nam dali za godinu dana, verovali ili ne, 100.000. Dinara. 100.000 dinara. A nas, nas, osmo... To je manje od 1.000 evra. Manje od 1.000 evra. Ja sam pitao iz Sportski savez Srbije kako je to moguće. Ja znam, kad sam ja bio takmičar, kaže, mi smo izvršili samo jednu kontrolu, dali smo predloge, izvršili kategorizaciju i se nalazite kao prioriteti. Sad, što je to urađeno u opštini, to je pitanje... Što vi smatrate da je razlog? Pa ja mislim da je to razlog. Opštinari su hteli da postave svoje ljude u bokserski klub. Međutim, mi nećemo da nam dolaze u bokserski klub, mi smo bokseri, nećemo da nam dolaze šusteri. Razumete? Oni koji se ne razume. Pa dobro, mogu da vam poprave obuću. Zašto? Pa, to da. Da vas penđetiraju, šta? Znači, oni koji imaju sluha, koji znaju šta je boks, jer boks, moram da vam nešto kažem, vjerojatno ste znali. Ko je sportista milenijuma? Muhamed Ali. Šta je Muhamed Ali? Bokser. Da ne pričam. Ko su osvajali olimpijske medalje zlatne u bivšoj Jugoslaviji? Mate Parov, Slobodan Kačar, Ante Josipović. Znači, to su sve bokseri koji su ostavili traga u našem sportu. Evo, danas nemaju sluha za to. Borovčanin je došao da napravio je plan i program oživljenja boksa. Međutim, niko ne pita, niko neće da nas primi. Evo, mi smo jedina televizija koja vas prima. Svaka čast, pozdravljam gospodina Marića i vas, gospođo. Vi ste zaista imali, ako mogu da kažem, i dosta i sluha i svega onoga što je potrebno da primite.
Više ne žalim. Zapravo, mlade nade, mlade momke, sportiste koji su tek na začetku svojih, da kažemo, karijera, tek ovo već spada u profesionalnu karijeru i tekako ove medalje i sve ovo što se dešava. Kakva je situacija? Ali imate uslove za treninge? Šta je potrebno? Pa uslovi u sali su najminimalniji koji postoje. Kakvi bi rezultati bili da su nešto bolji? Da su uslovi malo bolji, sigurno bi rezultati bili veći. Mi u sali imamo momentalno 34 momaka pored njih dvojice. Čekaj, oni gladni treniraju ili... Da, ja vam tvrdim, kad bi neka televizija, u stvari ja vam da vam ponudim da vidite u kom delu grada oni žive, kako se ponašaju i u školi i uopšte u životu, mi se trudimo na čelu sa predsjednikom kluba da tu decu izvedemo na put, da tu decu doteramo do nekog nivoa poštovanog građanina. Nažalost, ljudi u Skupštini opštine Smederevska Palanka nemaju sluha za to. Nemate podršku za to? Ne, nikako. Je vam da klub nešto, hranu... Kupili smo po sladoled što su prvaci. Čekaj, po sladoled? Kuklu sladoleda. Pa čekaj, nije valjda sladoled. A niste pljeskavicu dobili. Pa čekaj, oni su vama dali pljeskavicu kada se postali prvaci. Nisu ni pljeskavicu. Pa kakav je to klub? Još nešto bi rekao da na tom prvenstvu države nastroji se još jedan kolega koji radi sa mnom u klubu. Trener i predsjednik kluba spavali smo u aut. Čekaj, niste imali gde ni da spavali? Nismo imali para. Imali smo gde, nego nismo imali para. Čekaj, vi tako ćete, gde ste spavali? U hotelu. Vi ste u hotelu, a uprava u aut. To je dobar znak. To je dobar znak i vaša ambicija i želja. Kako može da vam se pomogne? Ko je taj ko može da pomogne? Govorimo o mladim momcima, mlade deci koju tehnički bukvalno sklanjate sa ulice. Postavljate neke standarde važne da uživaju u sportu, da poštuju sva sportska pravila, onda samim tim i životna i vi ni od koga nemate podršku za to. Da pojedini rukovodici opštinski zaborave rasnu diskriminaciju. Jel postoji? I to debelo. Više puta, ja relativno sam 42 godine trener, vodio sam sve moguće reprezentacije, počeo od seniorske do školaraca. Nikad nisam susreo ljude takvog formata da toliko gledaju ljude po boji kože. Koliko imate članova vašeg kluba koji su Romi? Pa imamo 90%. 90%. I mislite da je to jedan od razloga zbog čega nemate nikakvu podršku? Da, 100%. Ta deca romske populacije, mi kao klub jedini smo koji ne naplaćujemo nikakvu kotizaciju, ništa ne tražimo od te dece, nego trudimo da tu decu dovedemo, da naučimo da se bave sportom, a ne ulicom. Da završe škole, da postanu dobri učenici, kontaktiramo njihove nastavnike, profesore, posebno imamo veliku saradnju sa njihovom razrednom direktorom škole. Koliko vremena provodite na treningu? Se desi da izostajete iz škole zbog takmičenja? Ponekad se desi. Ponekad. A imate u školi razumevanje što je? Da, da. A kako vaši drugari na ulici gledaju na to što vi trenirate? I kad dođete sa medaljom, negde skoče neki status, ali imaju neka pitanja? Da, dosta pitanja. Prvo pitanje kako je to bilo, kako si nisi plašio da uđeš u ring, kako si imao sve to. Se oni plaše vas? Pa, ne. Nije, ali evo, vi ste prvaci Srbije i oni sad, ovi na ulici, kažu, vi prvaci, aj sad da vas prebijem. Jesu pokušali da vas prebiju na ulici? Da, ali mi se spaljamo. Jesu. Jeste prebio neko na ulici? Ne, ja se sklanjam od toga. E, to je sportski duh. Gledam da rešim pričom, a ne tučom. Čekaj, je li te izazvao neko na ulici da se biješ? Pa dosta puta, ali ja sam to izbjegao. Je li to na nivou provokacije? Jesi ti tukao na ulici? Da. Ne, nisam. Ma, oni kažu prebit ćemo i komačku, kakvi oni prvaci iz Srbije. Ajde, sad ćemo mi njih da umatimo. E, to je ono što klub i zapravo pokušava da uradi sa tim momcima, da se nauči da se bije u ringu, ovo mogu da kažem u stvari, zato što bi na ulici to zapravo bila tuča.
Ja mogu da vam kažem jednu priču vezanu baš na to. Evo kratko, za kraj. Marić zna bolje to nego ja. Ti likovi koji su prave mnogo jaki, imali smo jednu nepriliku, recimo ja sam ovdje studirao Fakultet za fizičku kulturu i živio sam gore na Košutnjaku, a trenirao sam u Radničkom Beogradu, Beogradskom. I Čitaković imao je ekipu koju on vodio ovdje kao, da ne pričam šta. I jedan od tih momaka kada mi, kakav je ovaj Krzljev, gdje on da bude bokser, ja bi ga prebio. Rajko Milić kaže, stavi rukavice pa da vidiš, nećeš moći da bokseš s njim ni pola ruke, daj rukavice. Izašao je normalno, boks je kao i svaki sport. Pokušao da mu udari, nije. Čim sam mu vratio, pao je na dupe i on je rekao, rekao sam ti da se ne igra sa bokserima. Pa mi se sjećamo onih spektakularnih mečeva, kako je Bujković tukao Žoža Stankovića, da mu se cijela zemlja smijala i um caruje, snaga klade valja. Uvek bilo. Momci, čestitamo. Hvala. Svaka vam čast. I sa srećom. Hvala vam što ste bili naši gosti. Naša emisija je poprilično gledana. Sigurna sam da će ovo čuti neko ko treba da čuje, da ćete dobiti pomoć kluba, jer to što radite je zaista da se skine kapa. Hvala vam.